napred, mora da gledaš. Možeš, ti si jaka, ajde. Oj, baš ti milan. Gledaj napred, Mila. Samo se spusti, ništa drugo. Samo nam se spustiš unazad tamo udariš nogu. Milo, kad ideš napred. Ajde, pusti je sama će da se spusti. I sad ćeš na to opet, a? E tako, tako Nađa, tako, samo se pridržava, eto, jednu ruku pa drugu, jednu pa drugu, jednu pa drugu. I stigla si do kraja? Ajde Mila, ajde sad Mila. Možeš, ti si jaka, ajde. Jaka si, tako, tako. Ajde, nemoj tako da grliš, samo tako, ja samo tako, vidiš. Nećeš da padneš daleko, tu je bliđo. To. Vidi, ajde, još malo i uspjela si. Možeš, samo tako drži ruke ovako. To, to. Eto, još malo i uspjela si kao Nađa. Jaka ti možeš, ti držiš puno. Još malo, nemoj da žuriš. Ja, uspjela je do kraja, uspjela Mila. Sad na gredu. Učeli kod tebe. Samo ti pažljivo gledaj, ja te puštam. Ajde samo onako ti dajem ruku čisto da ti održavaš svoju ravnotežu. Viš možeš samo i tu, ne mora da ti dajem ruku. I skok. A šta se... Ide Laki kako sluša. Gdje si Laki? Ide. Ajde, ode Mila. Ajde, pobedit ćete Mila. Spusti glavu malo, čučni. Čučni malo i hodaj. Ti možeš da čučneš, čučni slobodno. Tako, možeš da čučneš i da hodaš. Evo, može i tu da se držiš, vidiš. Ne možeš, ovdje, malo gore. Ovdje se hvati, tu. Tu i tu. Ajde, e, tu i tu, a tu ti je najbolje. Vidiš, a tu najbolje, da? Tamo je mnogo visoko. I sad ćeš opet tu. Mila je stigla opet do kraja. To vidiš? To je slobodno. Gledaj samo napred, mora da gledaš. Ide Mijac. Ajde, ko će prvi? Čije mi se ovaj mal? Idem da stignem Nađu. Ajde sad, pođi. Još jedan takmičar. Bez mi ja ti da se spusti Nađa. Ajde, spusti, spusti. Ajde, sad podigni. Ajde, sad ispusti. A čekaj se da dođem s ove strane. Ajde, Mila. Ajde, ajde. Ajde, opet. Čekaj, ne glupiraj se, da spadneš. Dobro, ne glupirajte se, držite se, mora da se držite dobro. O, izbaš ti Mila. Ajde, spusti je, spusti je. Oni nam odeše kući, ja? Ajde! Ajde sa tebe, tako i tebe. Ajde, Nađa, skoči. Skoči, Nađa. Ajde, Nađa, otišli nam oni.
Aj tamo. Čekaj da nas Jacky ne, da nas ne pojede Jacky, Jacky. Jacky. Evo ga ovaj ludjak. Evo ga ovaj ludjak. Ajde Nađa. Ajde da vas ne dira kuta. Ajde Milka. Mika, ajde. Dobro, dobro, Mila, pola. Čekaj. Beba, beba u grad. Idemo, beba, u grad. Ne idemo tamo, beba, idemo tamo, da se nema posle, se igramo, može? Da. A da, kad je mazi, samo ću da je tebe. Amen.